Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić ističe važnost posete predsednika Srbije Aleksandra Vučića ovom delu zemlje. Kaže da su čelnici gradova i opština na sastanku sa predsednikom predstavili budžete lokalnih samouprava i probleme koje imaju. Svako od njih imao mogućnost da prezentuje svoj budžet, odnosno probleme u budžetu, a samim tim i da prikaže svoje planove i programe, odnosno realizovane programe i sve ono što se planira strateški, a naravno Vlada Republike Srbije je bila tu i ostaće i dalje kao logistička podrška svemu tome. Tako da smo mi dobili posle sastanka poziv od predsednika da svako od nas iz svog aspekta, znači prikaže stanje predstavnici lokalnih samouprava, sve ono što ih muči, što ih žulja u ovom trenutku, zašto nemaju dovoljno para, kakvi su im planovi, kakvi su strateški ciljevi da bi se sve to realizovalo i koliko u kojoj mogućnosti je vlada sve to da realizuje, a mi kao načelnici okruga smo dobili zadatak da pokažemo i da predstavimo kakav je jednostavno odnos sa lokalnim samoupravama i naši utisci o tome i nešto naravno globalno što bi značajno za ceo okrug. Pismo za predsednika Vučića je, kaže, već pripremila, a u njemu izdvaja teme iz oblasti infrastrukture kao i Zvonačku banju. Najznačajnije je da se jednostavno završi oni projekti koji su već u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i prošli, a što se tiče lokalnih i regionalnih puteva koji se naslanjaju na istočni krak koridora 10, putevi koji uvezuju sve lokalne samouprave i koje praktično prave i čine jedan prsten oko Stare planine, što je izuzetno bitno i značajno i za ruralni razvoj. Dalje bi u tom pismu sam napisala i o značaju Zvonačke banje, koja je pod ingerencijom Babušničke lokalne samouprave. Predstavnica lokalne samouprave Babušnice je takođe, ovo će se obratiti sa zahtevom, jer je hotel koji je ruiniran i bazen u privatnom vlasništvu. Potrebno je da se napravi model i da se izađe u susret i opštini koja bi trebala da otkupi od tog privatnog vlasnika koji je zainteresovan da proda tu infrastrukturu i da se banja stavi jednostavno u optice s obzirom da je na putu ka banje kanjon Jerme, da je Poganovski manastir, sve ono što bi moglo da privuče turiste kako iz zemlje, tako i iz inostranstva. Gradonačelnik Pirota izjavio je ranije da će u pismu Vučiću između ostalog predočiti i mogućnost vraćanja vojske u Pirotsku kasarnu, kao i probleme sa kojima se suočavaju podizvođači radova na koridoru 10. U pisanoj formi predsedniku države obratit će se i predsednici opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad.